sav unezveren, ali sa osmehom na licu, utrčava muž u kuću. Ženo, ženo, šta bi uradila kad bi ja dobio na lotu? Ja, loto, nemoj mi reći da si... Ma, uzela bih ti pola i ostavila te. U tom trenutku muž izvadi 20 evra i dade ženi 10. Aj, vozdra.